Šef Kancelarije vlade Srbije za Kosovo i Metohiju Aleksandar Vulin posetio je Orahovac drugog dana boravka na Kosovu i poručio da će Srbija u skladu sa rezolucijom 1244 učiniti sve da obezbedi sigurnost Srbima na Kosovu. Građani Orahovca od nove vlasti u Beogradu očekuju i neke promene. Izveštava Budimir Ničić. Šef Kancelarije vlade Srbije za Kosovo Aleksandar Vulin kaže da je tokom dvodnevne posete Kosovu stekao utisak da suštinski problem Srba na Kosovu nije ekonomske prirode, već da je to njihova bezbednost. On je nakon razgovora sa predstavnicima Prizrenskog regiona kazao da će država Srbije učiniti sve da se bezbednost Srba na Kosovu poboljša. Ljudi se ovde ne kreću, ljudi ovde ne mogu da uživaju u svojoj imovini, ovde se imovina otima, ovde se imovina društvenih i državnih preduzeća otima, ovde se privatna imovina otima, na nama je da pomognemo u tome i država će stajati za svakog svog građana. Na pitanje da li će Srbija možda tražiti povratak dela srpske vojske i policije kako je predviđeno Kumanovskim sporazumom i rezolucijom 1244, Vulin nije želeo precizno da odgovori. Srbija će uraditi sve što treba da uradi, Srbija beskrajno poštuje rezoluciju 1244 i poštuje Ustav Republike Srbije. Do 1999. godine u Orahovcu je živelo oko 6000 Srba. Nakon rata ostalo ih je oko 1000, a danas ih ima oko 400 i svakim danom ih je sve manje. Od nove vlasti u Srbiji oni, kako kažu, očekuju promene i jasan stav. Očekujemo da će budući pregovori biti mnogo jasniji i transparentniji i da će konačno doprinuti poboljšanju uslova života. Ne kao da sada Srbiju ne zna ni šta se dogovoreno, šta je potpisano i šta će očekuju u narednom periodu. Kosovo je isključivo do sada služilo za pranje novca. Mislim i nadam se, slušajući o novu vlast, da će se ova politika prema Kosovu promeniti. Da će novac stizati tamo građanima i služiti interesima građana i opstanka srpskog naroda na ovim prostorima. Ne sme ona da kaže, naročito vlada, mi ćemo da činimo sve da taj severni deo Kosova ne bude otuđen. A šta smo mi ovde? Kosovo je srce Srbije, a Metohija je duša Srbije. Treba podjednako da misli i na nas. Nije granica gore, granica je dole. Nakon Orahovca Vulin je posetio i Veliku Hoču, gde se sreo i sa episkopom Raško-Prizrenskim Teodosijem. Dvodnevnu posetu Kosovu on je okončao obilaskom manastira Zočište. Za Glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić.